Luna Đogani i Marko Miljković raskinuli su pre 2 dana svoju burnu i turbulentnu vezu koju su započeli za doček srpske nove godine. Blogerka ne krije svoju tugu zbog toga, a danas je to ponovo potvrdila u razgovoru sa Ša, kada je uopšte nije interesovala informacija koju je reper preneo, a to je da se sviđa Lazaru Jeremiću Jeri. Danas mi je nešto bilo simpatično, pričao sam sa jednim drugom iz kuće, on te mnogo gotivi, obožavate. Lazar mi je to pričao, on je kao dete, mnogo je dobar momak. Ja sam mu rekao da stisne petlju i da ti priđe, otkrio je Ša. On je mene muvao, može da mi priđe kao prijatelj, on je dobar, ali ja sam se zaljubila u Marka. Krivo mi je kada ga vidim, samo imam želju da ga zagrlim, odgovorila mu je Luna. Ša je zatim izneo svoje viđenje o njenom sukobu sa Markom, koji se dogodio pre 2 večeri. Njemu je krivo sada, zato što je zaljubljen, on je želeo da budeš pored njega i da ne odiš iz kreveta. To je samo glupa svađa, on je tada hteo da te zadavi i pojede, ali se vidi da mu nedostaješ, on luta kroz kuću, rekao je Ša. Ako je tako, zašto je rekao za stolom da mi nismo jedno za drugo? Povredio me, zaključila je blogerka Luna Đogani.